Društvo ove nedelje ćemo se podeliti u dva tima. Ti, Slobodane, kao vođa bara, ćeš mi izabrati ko će biti drugi vođa. Da čujem ime. Dejana. Dejana, zamolio bih te da sedneš na mesto tamo. Želim da se Dejana pokaže kroz sve ovo svojim delima. Timove ćemo birati tako što će vođe reći sa kim ne žele da rade i taj neko će otići u suparnički tim. I onda taj izabrani učesnik te isto reći s kime ne želi da radi, ići će u suparnički tim. Znači, biramo se u nakrsnom eliminaciju. Tako da, Dejane, sa kim ti ne želiš da radiš? Sa Sofijom. Sofija, ti si u Slobinom timu. Sa kim ti ne želiš da radiš? Sa Majom. Majo, zamolio bih te da pređeš u Dejanin tim. Šta se smiješ? Osuđena si na mene. Majo, sa kime ti ne želiš da radiš? Pa sa Ksenijom. Ksenija, ti ostaješ u Slobinom timu. Pa to što ona mene ne želi u šanku nije problem. Mislim, ja nemam problem do nikog, ja mogu sa svima da radim, tako bilo koji tim bi ušla, jer sam ovde za sebe. Ksenija, sa kime ti ne želiš da radiš? Ja ne želim da radim sa Lukom. Luka, pređite u Dejanin tim. Ljudi moji, to nije realno uopće. Znači, naš tim gori. Luka, da čujem ime sa kime ti ne želiš da radiš. Ja ne želim da radim sa Janom. Jan, dobrodošao u Slobin tim. Hvala. Da čujem ime sa kime ti ne želiš da radiš. Sa Ivanom. Ivane, pridruži se Dejanu. Mislim da je Ivan srećan zato što nije sa Sofijom u timu, jer valjda su raskinuli, pa on sad misli da ono njega pravi ljubomornim ili nemam pojma nija šta, tako da mislim da mu je pao kamen sa srca što neće biti s njom u timu. Ivane, da čujem se, sa kime ti ne želiš da radiš? Sa Marko. Marko, dobrodošao u Slobin tim. Sa kime Marko ne želi da radi? Sa Sanjom. Sanja, pridruži se Dejanu. Mene presmišno koliko ćemo dotući ovaj drugi tim. Sanja, da čujem tvoj izbor. Dolaz. Sa Kristinom. Kristina, dobrodošla u Slobin tim. Da čujem sa kime ti ne želiš da radiš. Sven. Sven, molim te, pridruži se. Dobrodošao. Ma, mi ćemo ih pokopati, ja to već znam. Sven, da čujem sa kime ti ne želiš da radiš. Eci, peci, peci. Ko je ostao već? Dobro, ja. Neću raditi sa Davorom. Po meni njihov tim je u baru jači, možda. Ali ne znači da smo mi slabi zato što oni imaju prijaka barmena. Može da bude baš zbog toga neke nesuglasice. Ti si automatski tamo. Mene niko nije odabrao. Ja sam ostao poslednji. Znači, svi žele da radi sa mnom. Društvo, čestitam vam na izboru timova. Sada ću vam saopštiti ono što vas očekuje ove nedelje. U četvrtak imamo žurku, gostuje nam Lena Čolak. U petak imamo uživu muziku Lazy Jam, a subota, repriza nove godine, je na vama. Vi ćete da organizujete, vi ćete da se pripremite, ali ovaj put za stvarno. Znači, imate dovoljno vremena da se organizujete do subote, ne kao prošli put. Da uopšte zaboravite da imate subotu u lokalu. Ono što želim isto da vam kažem, ako bude gostiju, naravno, bit će i bakšiša. Give us some tips, please. Dejana, ovo je tvoja kasica prasica. Zahvaljujem. Slobodane. Panda. Za tebe pandica prasica. Da, pandica, ja pobeđavam pandica. Pobednik će biti onaj tim koji bude na kraju nedelje imao više bakšiša. Je li to okej? Da. Bakšiš nije grad u Turskoj. Mi se sad natječemo i molim vas, budite onako, ako vam nam je već cuga tako jeftina, možete nama nas, znaš, sve za pobjedu, Bože, ko nas voli, neka nas potakne.